Kao što sam videla i ranije, oni se odlično slažu, ide sa njim na nastupima i to mi je nekako pun pogodak za njih dvoje. Poznato je da se na slavni bove kolege onako okupi da zapevaju i sve, pa što biti slučaj i kod tebe? Pa, ako budu izrazili želju, sa zadovoljstvom ću da zapevam. Znači bi vam zapela neku novu pesmu? Pa, ako bude orkestar znao da svira, naravno da hoću. Dobro, šta je ono što, recimo, ti voliš kod ovakvih dešavanja? Da li to više druženje ili sam čin? Pa i sam čin, sam čin venčanja, to je nešto prelepo zaista i lepo je kad te neko poštuje i pozove da budeš ovaj deo njegovog slavlja i njegove sreće. Kada ćemo očekivati tvoje venčanje? Pa ja to ne mogu da znam, kad mi ona odozgo pošalje pravo u ljubav, onda ćemo znati za sada. Sam slobodna i iskreno više ni ne čekam da se pojavi princ, tako da sam digla ruke od toga. Kad se pojavi, pojavio se. Ali kad dođeš neko ovako slavlje, ili imaš moment da se pogledaš, evo ti se dopada ovako ja, jel si zamislila kako to pojavi? Vidi, da ti kažem iskreno, jesam, ja sam već izabrala venčanicu. ali 10 Biedermajera sam uhvatila do sad. I to sam odlučila da više ne hvatam, nego uvek mi isprovociraju, zovu me na mikrofon i onda ja moram da se pojavim i da hvatam. Tako da, mislim da sad neću hvatiti Biedermajer. Dobro, jedan naš igrač, srpski običaj, bacanje osita, ne znam, Darko, sad baš ispuštamo sve običaje. Da li ću ja? Da. Da, idem u žitorađe, moraju u žitorađe da dođu po mene, pa onda slavlje gde god budemo dogovorili. Obavezno, ja sam sa juga, kod nas se to praktikuje sve i mislim da moj budući mladoženja mora to da bude ovako javno upućen, potencijalni mladoženja, da bude obavešten, da će biti sve po, da znaš šta ga čeka, da će biti sve po svim običajima. Ja moram Aleksandra, imam jednu tematsku pitanju. Imamo to mjesto na kojoj su se našle tri priče, ti mi kažeš koja po tebi nosi tri, koja dva i koja jedna. Te tri priče i jedna je Rita Ora koja je ogrnula crkvu zastavu, rekla je da nije znala da je to srpska zastava. Evo što priča su lični susreti koji su poznati da dođe veliši broj turaca. Ove godine je izostao, odnosno to nije bio slučaj, došao je dva ili tri turaca. I treća priča je Nikola Jokić koji se u jednom trenutku veseli na Cetinom koncertu na ulici Lutanda Zubača, a u drugom trenutku prima priznanje u glavi. Koja po tebi od te tri priče nosi? 3, 2, 1. Prvo, 3 neka bude ovo u Niškom, na Niškom događaju sa glumcima, a drugo neka bude Nikola Jokića, prvo naravno Rita Ora koja je ceo život protiv Srbije i ceo život nas blati i pljuje, tako da mi je to baš onako, da kažem, nisam ja neko ko gleda te stvari, ali mislim da nas je previše ispljuvala i da je stigla neka karma, eto. Pa verovatno bi zapalila našu zastavu da je znala, verovatno bi zapalila. Mislim, ona je uzela, pa mi kad radimo, kad pevamo, mi ne vidimo ko te čime gađa i da li je to ruža, da li je to prsten, cvet, šta god daje. Ja nisam imala tu neprijatnost da me neko gađa nečim lošim. Uglavnom je to bilo neki verenički prsten ili cveće. Ali što se tiče toga, mislim da bi ona zapalila tu zastavu da je znala. U toj celoj gužvi masi nije ni primetila da je to srpska zastava. Kad je videla, ja mislim da je se okrenulo tri puta u želucu. Eto, hvala i vama.